Pozdrav narode i evo jednog vanrednog izdanja. Tiče se nekih aktualnih dešavanja u svetu, bilo je vaših pitanja na temu i Sirije i evo jednog astrološkog fenomena na delu. Sad ću vam objasniti o čemu se radi. Zapravo, pogledajte i video, znači nakon ovog mog izlaganja, slobodno ogledajte video Mars u retrogradnom tranzitu, tako da će vam biti jasno još više o čemu je ovde reč. Dakle, priča je po Đotišu, ovo je pozicija Marsa po Đotišu, nije uopšte pozicija po zapadnoj astrologiji, dakle Mars se nalazi u znaku Raka i između noći 6. i 7. on je krenuo retrogradno, znači on je bio stacionaran i evo ga sada retrogradni tranzit je u toku. Dakle, taj retrogradni tranzit takvog Marsa, koji je inače u padu u znaku Raka, menja energiju samog Marsa u nekom pozitivnom smislu i po Parašari to znači da je taj Mars kada je u padu, a retrogradan, on onda postaje kao da je egzaltiran. Znate. I to vam je jedna mnogo dobra slika jednog strateškog vojničkog poteza. Dakle, ovo što se dešava u Siriji, koji ima opet nekako i sličan naziv kao što ima i Srbija. Znači, sama Sirija je ovde već neko vreme, nekih možda nedelju dana, prosto u udarnim vestima šta se u Siriji dešava. Inače, sama Sirija ima veliku vojsku, jednu od većih u samom regionu, a nemoguće je da takva vojska koja je toliko jaka, podržana od strane Rusije, jednostavno za nedelju dana padne. Šta se u stvari desilo? Dakle, sve ovo vreme dok Mars u padu pripremao za svoj retrohod, to je praktično nekih nedelju dana unazad, praktično, ajde tako možemo da kažemo, bilo je raznih dogovora, sigurno tajnih iza kulisa, kojih mi naravno ne možemo biti svesni jer ne možemo mi sve znati, ali ovo znači izlazi kao jedna od informacija na nekim određenim kanalima koje ja pratim. O čemu je ovde reč? Znači, ovde je cilj očuvanje mira. Znači, ide se dalje tom linijom kojom se ide i tom linijom se ide, verovali ili ne, od 2020. godine, kada su se desile ove sve promene koje su nas sve negde poremetile, a ja bih rekla da su to ipak odlične promene koje su se desile jer su se stvari od tada puno iskristalisale. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da se ja vratim sad ovoj Siriji. Šta se u stvari dešava? Još je jedan korak učinjen ka miru, ka održanju mira i ka razotkrivanju šta se zapravo dešava na Bliskom i Srednjem istoku. Znači, šta se tamo zapravo dešava, jer decenijama nam mažu oči, bacaju prah u oči, znači prosto nas lažu i manipulišu informacijama. Dakle, a ovo je sad proces razotkrivanja svega, znači ide se korak po korak, sama vojska koja se povukla, zapravo sam Asad je dao naređenje da vojska ne reaguje. Dakle, da ta vojska koja je jedna od brojnih, dobro opremljenih vojsci na Bliskom istoku, praktično nije reagovala i praktično za nedelju dana je stvar okončana. Isto tako, sama Rusija se povukla iz priče, Iran se povukao, bilo je nagoveštaje strane Kine da njihovi građani izađu hitno iz Sirije, takođe da je sa strane Rusije da se izađe hitno iz Sirije. To su sve potezi, na informativnom planu, znači morate imati na umu da je i Merkur retrogradan, znači ovo su sve potezi koji je jako teško razumeti. Kad god su ove planete, sam Merkur je u znaku Škorpiona, pa opet Mars je krenuo retrogradno, njegov je dispozitor, tako da su ovo zaista dosta strateški donešene i odluke i informacije su puštene baš u nekom strateškom smislu. Hoću da kažem, narode, da ovo je pozitivno, ovde uopšte nije reč o bilo kakvoj izdaji, nego je reč o nekom najvišem dogovoru. Znači, nije u pitanju neka katastrofa ni za sirijski narod, niti za to područje, nego naprotiv ovo se nastavlja, ide se dalje ka tom miru. Iza toga zna se ko stoji, stoje dobre sile, stoje dobri momci, tako da ovo je samo deo igre, a cela situacija oko Sirije koju mi gledamo, koju mi vidimo, dolazi od kojih medija? Pa mainstream medija.
Tako da i ova cela priča i oko samog otvaranja katedrale Notre Dame u Parizu i uopšte posjeta Trumpa i svega toga, to je sve, verujte mi, sve je to dobro, isplanirano, sve ima svog smisla, a ko nije bio na tom otvaranju? Pa nije bila Melanija. A Melanija je verna katolkinja, tako da jasno nam je simbolika celog ovog otvaranja. Treba razumeti da je i cela ta restauracija ili obnova te katedrale Notre Dame zapravo njihova želja da preinače uopšte katoličku religiju u neku masonsku priču, jel? To je kao neka vrsta, oni slave pobedu te masonske priče nad hrišćanskom. Hoću vam reći da se u toj katedrali, eto čisto da znate, da ima puno masonskih simbola, tako da nije čudo što je tu, da kažemo, inauguraciju nove, odnosno tu neku feštu, otvaranja takve katedrale, po znacima navoda, otvarao ni manje ni više nego Makaron. Eto, to vam je to, dragi moji, pa da znate, znači, ovo je sve Mars u raku, po Đotišu, u retrogradnom tranzitu. Ovo vam je slika i prilika. Strateški je potez u pitanju, dakle, ne brigajte, sve pod kontrolom, niko ovdje nije ni izdan, ni poražen, ne žalite, ovo je samo izlaganje onih koji su najtamniji. I to ćemo uskoro vidjeti sve više i više u 2025. godini. Pozdrav narode, vaša Jelena.